Ne mogu da te stignem. Kaži mi, ćemo na Barudiju na vodu ili? Ne, na Klinovicu. Sad levo. Levo. Dole, a? Ovdje. Aha. Ej! Ko je to? Man, kako je? Evo, kako ste vi? Evo dobro, gdje si Mladen? Odakle ti? Sa Tvoroge se skupušta? A? Sa Svinjaca? Pa ne, nego na ovaj sa Vlasinac ko sam bio. Pa i mi sa Vlasinec se spuštamo. Pa i mi od Vlasinec. Pa ja sam evo za čas. Svaka čast. Kako je u Švajcarskoj? Nije loše. Evo ja sam malo počeo planinari, nisu malo trekking, samo opremu malo da nabavim. Otprilike šta treba, neki patike malo bolje i... Pa evo, te patike. Aha, otprilike koliko se kreću dozvan? Pa ne znam, mora ti budu laki, znaš. Aha, baš dosta laki. Oko 270 grama, 280 grama, Aha. samo ti budu laki patike. Jer I da imamo imaju malo krampone, znaš, da budu da stavljene bude sa strane. stavljene na blasu, a? Da. Drugo Peđa stradio. Srati pa će pričam. Aha, Peđi Da se kod kuće. ladimo se, aha, znaš. ladimo se, što kažeš, i ja da se spusti. Ajde pa se... Aj po vodu! Neću. Ima. Jel ima dole vode? Ima. Pa ja mislim da ima. Uvijek trebalo da... Evo, pozdravite Peđu, baš vidio. Laži. Aj pozdrav. Ovdje je bio znak koji smo stavili, ali to su... Više ne vozi za vas. Ne, pa nemamo više. On je hobi sport bio. Voda. Priroda. Sad ja ovo ne mogu da izvedem jednom rukom. Moram da stanem. Ne mogu da izvedem jednom rukom, ne mogu da vozim. Jel ima vode? Ima. Nije kao na šopu.